Ja može, ovde, može. Ja ovde, ti ovde. Ja, a ja tamo. Ne, ne, ti ovde. Okej, okay, ja tu. Ovde. Znači da se malo počeškam po leđima još, okej. Okay. Ajde! Ide. A, a, no! No! Prvo kaklo me. Pazi oni, pazi oni. Da je bolje legni. Da se diži! Ti, ti! Kako smo sinkronizovali? Da! To! Idemo! Kakav servis! Idemo na Valentino. 210 to 135. Oh! Evo Ginter, lock it in. Advantage,